Dobar dan i dobrodošli na kanal Agrosrce. Danas ćemo postaviti jednu sigurnosnu mrežu za mačke na prozor. Vidimo šta je stiglo u ovom kompletu. Mreža, sajla, šrafovi, ovi držači sajle koji se montiraju na prozor i kanap. Sve to treba da se montira na ovaj jedan veliki PVC prozor, dupli, ali kojom se otvara jedna strana se fiksira. Prvo smo morali bušilicom da izbušimo donje delove jer su imali ojačanje metalno unutra, pa su šrafovi proklizavali, nisu mogli dobro da se zavrnu. Zbog toga smo prvo izbušili rupe bušilicom, a onda sa šrafilicom zašrafili šraf. Vidimo šta treba da uradimo. Guma odbija ove metalne držače sajle i zbog toga moramo da je primaknemo maksimalno do plastike, ovaj donji deo, tako da rupe sad ja označavam sa ovom malom bušilicom, pošto imam, i malom burgijom, ali može i olovkom ili nečim da se označi. Bitno je da se donji deo primakne prozoru kako bi kada postavimo držač za sajlu i uvrnemo šrafove, taj držač bio potisnut prema spolja, šrafovi će ga gurati prema spolja, odnosno utisnuti u gumu i samim tim će i guma zadržati svoju funkciju, odnosno štititi da voda ne prodire tuda kroz spoj prozora i okna. Vidimo kako je pritisnuto, guma je priklještena praktično zato što smo tako namestili kada se zategne da se on primakne gumi. Držač, evo vidimo, svi su postavljeni tako, a vidimo da između njih guma i dalje funkcioniše, znači fino drži, a prozor se zbog toga što su oni postavljeni kako treba dobro zatvara, nema nikakvih prepreka. Sledeće što radimo, provlačimo sajlu kroz ove držače koje smo montirali na prozoru. Sajla se provlači redom svuda okolo prozora, a počeli smo od dela gde želimo da nam bude spoj dva kraja sajle, a mi smo odlučili da to kod nas bude ovaj deo prozora koji se ređe otvara, odnosno deo koji nema ručku, nego se zatvara uz pomoć one reze. Provlačimo sajlu svuda i praktično dolazimo do ovog dela gde ćemo spojiti oba kraja sajle. Oba kraja sajle provlačimo kroz stezač sajle, a njega smo dobili u kompletu. Vidimo stezač sajle, provlačimo jedan i drugi kraj ovog sajle koje imamo kroz taj stezač i sada ćemo da zategnemo krajeve sajle i da stezačem to dotegnemo da se ne opusti. Znači prvo zatežemo oba kraja sajle, a kod mene će pomoćnik zategnuti. Vidimo u čemu se radi, znači provlače se dva kraja kroz stezač. Vidimo da stezač ima imbus ključ koji smo isto dobili u kompletu i zateže se. To će kod mene raditi pomoćnik dok ja držim zategnutu mrežu. Vidimo da pomoćnik zateže oba šrafa i samim tim zategne, sajla ostaje zategnuta i može da drži mrežu na prozoru. Kada završimo zatezanje sajle, dobro dotegnemo da ne popušta, onda idemo sa odsecanjem viška, uz pomoć klešta odsečemo viškove ove sajle i sada dalje nastavljamo sa postavljanjem mreže. Kako bi mrežu lakše mogli da kanapom fiksiramo uz sajlu, rešili smo da prvo u 4 kraja koja ćemo prozora fiksiramo uz pomoć ovih vezica za struju, fiksiramo
mrežu, kako bi, pošto je tako razapeta mreža, lakše možemo da manipulišemo s njom i da provlačimo kanap. Vidimo da je mreža učvršćena u 4 ugla, ima dole viška mreže, to ćemo osjeći. Kako zatežemo mrežu, pošto obično ima viška mreže, pa najlakše je tako što jedan kraj, gornji kraj i recimo jedan bočni kraj upletemo, a onda na ovom drugom bočnom kraju zatežemo mrežu toliko koliko treba da bude, da bi bila fino zategnuta. Znači, onaj broj okaca koji je višak odsečemo i da bi mreža bila lepa i nategnuta. Znači, izmerimo otprilike rukom, primaknemo do sajle, vidimo koliko će mreža biti zategnuta i onaj višak koji nam ostane odsečemo praktično. Evo, to sad vidimo ovde da ima viška mreže, ali mi provlačimo kroz ona okca koji će mrežu držati zategnutu. I onaj višak mreže ćemo kasnije iseći uz pomoć makaza. Vidimo kako to sad izgleda, sve je fino zategnuto, mačka ne može da se provuče, mreža je fino našpanovana, lepo izgleda. Ono što je takođe važno, to je da prozori mogu da se zatvore normalno, bez ikakvih smetnji, znači da smo mrežu postavili onako kako treba. Evo vidimo, sada ćemo to i da pogledamo, znači ovaj prozor, ovo krilo se zatvara ovako, ima ove opruge za zatvaranje, a ovo poluge u stvari za zatvaranje, a ova se zatvara ovako kao ručka za običan prozor. Kako je sve namešteno onako kako valja, to znači da smo završili i hvala vam što ste gledali naš kanal, toliko od nas za danas. Vidimo se u nekom novom videu, doviđenja.